Zdravo. Ajde. Ajde ti da. Ovako. Krug, hajde. Tamo. Hajde. Naše blagajne rade 24 sata dnevno. Vi možete kupiti i bele, žute i plavi šarene karte i zajedno sa svojom maštom ući u ovaj svet. Dakle, koga ćete vidjeti u zoološkom vrtu, pa to zavisi od vas. Za početak, zapravo ovako. Sedi žaba sama na listu klanja. Tačno, za početak. Ajde, žaba. Raširi krila. Hajde sad. Ovari ruke, hajde. Slon, hajde. Surna, hajde. Ko će ih povatati?